Diko, osmeh. Čekaj, Diko, prvo da snimim ovo, ajde. Stvarno, malo pre sam prisluškivao, ojačao si, otišao u mišiće. Pa naravno, mi moramo da se spremimo najbolje za novu sezonu. Sad imamo veći izazov nego ikada, tako da nadam se da smo spremni. Upravo tako, rasteš iz sezone u sezonu po svojoj formi, ali sada rasteš i po rangu takmičenja. Tako je, tako. Evo nas u najjačem rangu. Jeste, jeste. Prvi put smo u najjačem rangu. Šteta zbog cele ove situacije, jer znam da bi bila puna hala 26. septembra kada bi trebalo da počne liga, ali dobro. Znam da će nas publika podržati i preko interneta i svuda. Da. Ti si mlad, ambiciozan, vredno radiš, radiš na sebi, što je jako bitno. I očekujemo da, evo ja to očekujem lično, da eksplodiraš ove godine i da te upamte u ovoj ligi. Tako je, očekujem ja, vidjet ćemo. Imamo dobru ekipu, borit ćemo se svaku utakmicu, ćemo ići na pobedu i vidjet ćemo, korak po korak. Ajde, Diko, nekaj se sećam. Hvala puno.